da da postanem profesionalni futbaler na 24 sata. Morat ću da naučim sve trikove i pobedim svoj prvi meč. Za samo par sekundi ću ja biti na ovom terenu igrati svoju prvu utakmicu. Okej, neko je dao gol, pogled publika kako se raduje. Okej, vreme je da odem do slačionice i da se presvučem u svoj dres. Da li se spremni ljudi, ja sam jako uplašen. Dakle, bam! Evo da sada u slačionici. Ovako ću izgledati ja. Pogledajte mi facu. Prva stvar koju želim uraditi jeste da promenim ime. Ne želim da se zovem ovako. Želim da mi iza piše Rock Fam. A broj će biti 14. Zato što ako uzmete moj logo i ako ga okrenete, bukvalno piše broj 14. Možda ste to primetili, možda niste. Ali to ćemo sada da platimo $129. 129 Roboxa. Alo, to je previše. Očigledno nećemo. Ipak će mi pisati Dex Rock nazad. Ja sam tek sad skonto. Pa ja nemam ništa što bih mogao da iskoristim, što bih mogao da obučem. Gledaj šta ličim, ružan sam i beo. Ne mogu da uđem na utakmicu. Bez stvari, tako da imam plan. Otvorit ćemo ovaj paket koji će nam dati 55 stvari. On košta $2,500, a ja imam samo 1000 i tu mi vi možete pomoći. Sada svi iz sve snage izuništavajte like što jače možete. Samo pazite da ne razbijete svoj ekran na telefonu. Znači samo ga lupite brzo i radilo je. Sad imamo 2,500 coinsa. Oh my god. Idemo da se spremimo za prvu utakmicu i da otvorimo ovaj ovde paket. Da vidimo šta možemo da dobijemo, ljudi. Što se dešava? Otvara se bukvalno neki. Ne znam šta može da se dobije ovde. Ali, čekaj. Dobili smo patike neke lude. I to kopačke roze, okej? Okay? Nisam siguran da li je to dobro ili loše. Jel to sve? Samo sam to dobio. Okej, okay, spreman sam ljudi. Idemo na prvi meč. A okej, okay, sada je prvo trening. Dakle, kao što vidite, ja sam sam, nema publike, nema bukvalno nikog oko mene. Moram sada da naučim kako se igra. Dakle, kada kliknem ovako, to je šut. Vidite da mi se noga pomera i onda mogu jako ili slabo da šutnem. Dakle, ovo je lopta sad koja je ispred mene i ja trenutno vodim, vidite ovde. U, ovo će biti ludilo, ljudi, ja sam noob. Stani, nisam to htio da uradim. Dakle, ako želimo da šutnemo loptu, to je ovako i pojavi se neka crvena stvar ispred koja nam pokazuje koliko će daleko da ode lopta. Okej, okay, to sam sad naučio. Dexi upravo dao prvi gol. Wow, pogledaj šta se desi. Daš gol, izađe nešto ludilo. Okej, okay, sad znam. Znamo da šutiramo loptu, a sledeći zadatak je da naučim da dodam. To je samo desni klik, znači samo odavde bam i onda dodaš loptu. Okej, okay, jasno mi je potpuno. Mogu da naučim da driblam, to je sledeće. Ako kliknem Q, o, vidite to. Gle šta možemo da uradimo, znači mogu da trčim i da kliknem odavde. Okej, okay, to mi se sviđa. Tako da mogu bukvalno da uplašim ljude. Nice. I takođe, mogu da cd otključam kameru i da se vidimo od ispred. Pogledajte mi facu, ne znam zašto radim ovu facu, tako nešto. Vidite ovako ljudi, ja nisam siguran, ali mislim da sam spreman za prvu utakmicu. Naučio sam sve, nije uopšte teško. Znači odavde sa ovim, o, malo sam prejako, ali zapravo nije prejako. Bukvalno sam dao gol. Nisam očekivao uopšte. Iskreno sve mi je jasno. E, skonto sam ovo dole, vidite ovu plavu linijicu. Kada se ova linijica istroši, ne možete brzo da trčite više. A, sad mi je jasno, okej. Okay. Kada stojite, logično kondicija se puni. Shvatio sam, ne možete da skačete, to je čudno, ali sve ostalo znam ljudi. Spreman sam za prvu utakmicu. Evo, dao sam još jedan go. Jeste vi spremni ljudi? Jer ja jesam. Ajmo. Svi igrači su ovde spremni ljudi i uskoro kreće moja prva utakmica. Molim vas, poželite mi sreću. Jer ja sam potpuni početnik. Utakmica kreće. Kako ludilo, gle ovo izlazimo odavde, nas vidite. Okej. Okay. Ovde nam je publika. Vi ste nova publika takođe. Krećemo! Okej, okay, da vidimo sad. Ne znam uopšte koji je moj gol. A, okej, okay, treba da ugaz... Jes, kod mene lopta. Oh my god, izgubio sam loptu odjednom. Ja ništa ne vidim, još uvek sam dub. Stani, ovaj lik neće da uzme loptu. Ba, jau, tek sam sad skontao da mogu da se zakucam u ljude i da im klinat će uzem loptu. Moja lopta, nice, idemo sad tamo. Ba, kome sam ja bacio uopšte? Kako sam ja glup, ljudi. Bacio sam na sred terena bez razloga. E, nećeš, moje je, oh my god. Još uvek niko nije dao go. E, to je to, ovaj moj lik ima loptu. Ajde, trči, možda ćemo dati naš prvi go. Oh my god, nećemo, ja ću ovog nikada, oh my god, svaki put promašim, ovo će biti ludilo, možda će nam dati prvi go upravo, ne zaboravite, ovo je ovde go je naš, treba da ubacimo onaj go tamo preko puta, ne, za malo da damo prvi go ljudi, okej, okay, ovaj lik je bacio, ali, moja lopta, za malo. E, nećeš, to je to, naš lik ima loptu, ajde, dodaj mi, brate, i prvi go! Ajmo svi aplauz za našu ekipu, ljudi. Upravo smo uništili glupane i dali smo prvi go 1-0 za Rock Fam ekipu. Ajmo svi jedan aplauz, hvala vam puno na čestitki, iako nisam ja dao go, ali krećemo. Pre nego što nastavimo, veliki pozdrav za Stefana, kome je stigao novi sveteći duks, a također mu je stigla i kapa. Uvek zaboravim da vam kažem da su pored duksa i kape dostupne na šopu. Zato treknite tamo i uzmite ih dok još možete, jer će biti vrlo kratko tu. Pošaljite mi vašu sliku kao Stefan kad vam stigne kapa ili duks. Da i vas pozdravim u klipu i ne zaboravite da ostavite subscribe, da ne propustite vašu sliku u sledećem videu. A sad nazad na utakmicu, druga runda. Okej. Okay. Ovog lika ću ja sad, oh my god, nisam uspio nikada da ga pokusim. Moj si, yes, naša lopta. E sad, slušaj ovako, brate moj, ne, uzeli su nam loptu, je li moguće? Znači, cijela poenta je da uzmete tuđu loptu. E, gled ti šta on radi, on misli da je neki najjači. Oh, please da bude naša, please da bude naša. U, jeste naša, to je to.
To mi reci, dole mi brate ovde, gle, gle, gle. Jes, dodao je njemu, o, moja će biti lopta. Ne, samo da ne ode napolje, nemoj samo u aut, molim te. Jes, uspeli smo. Naša će biti 100%. Gde si ti bacio, čoveče? A bacio obliku tamo preko, ali otići će u aut, 100%. E, ovde nema auta izgleda. Čekaj, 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 za malo. Ne, e, kod mene lopta. Jes, dao sam go. Oh my god. Pogledajte levo, ljudi, ovo je moj prvi go ikad. Vidite da piše moje ime i prvi gol. Ja ne mogu da verujem. Prva utakmica, prvi put igram i upravo sam dao go. E, ovog lika smo napali i to je to, ide nam odlično za sad. Ma kidamo. E sad, ja se nadam da će ovaj lik meni da doda. To je to, dodaj mi. Ne, uzeli su nam protivnici. E, dodaj mi, alo. Ne, on je gađao u go. Jel moguće? Opet sam dao go. Ljudi, ja ne mogu da verujem. Ao, ja, šta se dešava? Dva za redom. Dva za redom. Čekaj, sam ja to stvarno profesionalni fudbaler sad bez zezanja. Ja ne verujem što se dešava. 3-0 za našu ekipu. Ljudi, navijajte iz svog glasa. Možemo mi to. Ovog lika ću sada pokosim. Moj si. Moj si. Jes, to je to, naša lopta. E, vrate, dodaj mi, molim te. Ne, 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 nećeš. E, sad ćemo da pokosim ovog lika. Oh my god, ne, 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 ne. To je to, naš gol je odbranio. Ja sam se uplašio, ljudi. Niste svjesni, dodaj mi, brate. Ne, dodaješ tamo, dodaj protivniku. Aaaa, ne, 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 ne. Protivnici su upravo dali gol. Ja ne mogu da verujem. Lik je samo trebao meni da doda. Okej, samo polako. Ljudi, ja sam se uživao kao da je prava utakmica u pitanju. Jeste prava utakmica, šta ja pričam? Okej. Dodaj mi, brate, veruj mi. Znači, nemoj, nemoj opet da mu uzme loptu i sad će da gađa. To, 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 naša lopta ovog puta, ali ovaj glupan ne dodaje nikom. Slušaj me, brate, ja sam ovde. Gde on baca? On bacio tamo negde, si lud, brate, ja ne verujem. Za malo da golman ne odbrani, za malo, uzeo je desno, ali naša lopta. Jeste, naše, dodaj mi, brate, veruj mi. Dodaj, to je to, meni je dodao. Ja sad idem na go, gle ovo, ljudi, bam. I još jedan go. Šta se dešava, treći go. Ljudi, ja ne mogu da verujem šta se dešava. Ja sam dao 3 gola u ovoj utakmici. Ma daj, nemoj da me zezaš. Ma je, šta se, okej, ja sam u šoku. 4-1 je, ajmo svi ljudi. Idemo na vijanje za Rock Fam. Kako ih uništavam, šta se dešava. E, ovog ćemo sad da pokosimo. Dodao je tamo nekom liku. E, nećeš. E, nećeš, ako se ja pitam, to je to. Sad je naša lopta. Ajde sad, brate, dodaj meni, please, da dam još jedan gol. To će biti ludilo ako uspem. Ne, on je da... Nije dao. Ne, promašio sam. Moje, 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 moja. Da ću dati. I, jau, za malo odbranio je glupi golman. Da li mogu da pokosim? Ne može odmah da se pokasi. Oh my god, koliko je ovo bilo blizu, ljudi, priznajte. Okej, sad trenutno idu na naš gol. Ne znam da će dati ili ne, ali jako je blizu. Što je bacio nazad? Je li ovaj lik normalan? Bacio ovom skroz iza. E, to je to, moja lopta! Ljudi, sad ili nikad, sad ili nikad! 3, 4, sad! Ne, previše, previše, previše! Jao, šta sam uradio? To je to, još jedan gol! 4 gola! Daj, nemojte da me zezate, šta se dešava, meni će mozak da eksplodira upravo. Prva utakmica u životu ikad, 5-1 je, ljudi. Ma nema šanse da uspeju ovo. Moj si! Za malo. Obojica nas je zezno. Moramo da ga uhvatimo, ljudi. To je to, naša lopta. Slušaj ovako, brate. Znači, moramo sad ti i ja zajedno. Asistenciju, dodaj mi. I to je to, prelazimo. Zapravo, neće nikom da doda, ali možda uspe da da. I sve slage, samo mu lupi. Yes! Još jedan gol, ljudi. I mislim da smo mi prvo vreme pogodili. Oh my god, ja ne mogu da vjerujem šta se dešava. 6-1 za nas, ljudi. Pa mi uništavamo ove. Ja, zamislite sad, oni se povrate i pojedu nas. E, sad su se menjali, kao što vidite, mesta. Ovo iza je sad naš gol. Zapravo, još uvijek je bio. Čekaj, stani malo. E, to je to, naša lopta. Trči sad napred. Samo mi gađaj. 2 lika su ovdje ispred. Moja lopta, ljudi. Nije moja lopta, šta? Kako nije moja lopta? Gdje je nestala lopta? O, tek sam sad skonto. Okej, kod ovog lika je. I to je to, ljudi. Kraj utakmice. Prva utakmica ikad i pobednici smo mi! Pogledajte mene, ja držim trofej! Ja držim trofej jer sam ja najviše golova dao! Svi me slikaju ovde! Pa daj, da me zezaš! Ovo je totalno ludilo, ljudi! Dobio sam 725 coinsa! Ja sam mislio da ću ja biti najveći noob ovde! Pogledajte me sa trofejem u prvoj rundi! Sad imam 1000 dolara, šta mogu da kupim za 1000 dolara? S obzirom da sam sad potpuno glupi da nemam ništa! Moram da potrošim još para, želim da imam sve! Tako da platit ćemo 150 robaksa, ljudi! Ja sad trošim stvarno puno pravih para, ali sve za vas da bude što bolje. Vidite, sad imamo 4300 coinsa. I patite sad, ovo sam radim
zato što sam pobedio. Imali smo uspešnu pobedu i vreme je da otvorimo još jedan pack, da vidimo da li ćemo sad dobiti nešto dobro. Ja smo prethodni put dobili samo neke čudne kopačke koje su najobičnije. Da vidimo, please. Oh my god, šta je ovo? Zašto imam rukavice? Vjerovatno ako budem golman, okej, ovo nije loše zapravo. Imam para za još jedan pack, tako da ćemo otvoriti još jedan. Prvo ću zapravo da stavim rukavice koje sam dobio. Znači, kao što vidite, nisam ih imao do sad, ali sad imamo plave. Imamo plave rukavice i roze kopačke, ovo je čudno. I također ćemo sad otvoriti još jedan pack. Dakle, sad moramo da dobijemo nešto. Please, daj mi nešto što bolje. Želim da dobijem nešto, će dobijem što više snage. Što je ovo? Dark blue. A, to je ono gdje vam piše statistika, gdje ja imam 4 gola, sjećate se. Da, vidite ove kartice. Meni je inače bila ova brown, sad imam ovu plavu ludu. Tek sam počeo svoju fudbalsku karijeru, a vi ako želite nastavak, sada svi izuništavajte like za drugi deo. Meni je ovo bilo jako zabavno i zato kliknite gore za sljedeći video. Ne zaboravite da dobijem duks sada na Rockfam shopu.